Evo, ovo sam hteo da vidite. Operacija. Tako. A ovo se gotovo dovozi. Ja mislim da se radi o staničenju. Ajmo. 21. vek. Ajmo. Ovo je ekskluziva, ovo nema niko u Srbiji. Čak ni državni mediji. Dobar dan, srećan rad. Sve najbolje, majstori. Koliko je dugačko ovo jedno? Koliko je dugačko? 25. A one italijanske su duže. Italijanske su duže, jel da? Italijanske su duže. Opa! Pa ove što će da dođu posle. A ovo, ovo su ti za... Sve se polaže na 25, da su 120%. Tako je. Ove sad pa posle italijanke. Da, ovo su inventarne stare. Da, da, da. Ma sve znam. Ajde, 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 ajde. Bravo. 25. Zamisli kad dođe zgodne italijanke, visoke, dugačke. Evo. Podloga utabana. Spremna. 3, 4. Odam sad. Prodajem ovu informaciju za dobitnike konkursa. 5 evra minut. Evo ga. Evo ga gotovo. Sve imam. Bravo.